Učenici četvrtog razreda osnovne škole Stevan Jakovljević iz Paraćina posjetili su mlekaru Mihajlović. Poseta mlekari jedna je od aktivnosti tokom obeležavanja ovogodišnje dečije nedelje. Način pravljenja kačkavalja, mleka i jogurta za većinu dece bile su stvari koje do sada nisu imala priliku da vide. Obišli smo tamo gde se pravi jogurt i gde se pakuje kačkavalj, gde se pakuje mleko. U mlekari su nam pokazali neke velike mašine koje se vrte i prave jogurt. Pa mleko se pravi tako što prvo ide u mašinu, sipu iz kese u mašine i onda mašina obrađuje i izađe. Najviše mi se svidelo u mlekari gde se pravi kačkavalj i videli smo mašine gde mleko se razdvaja za kiselo mleko pavlaku, kiselo pavlaku, ali mi se najviše svidelo gde se pravi kačkavalj. Mlekara Mihajlović skoro 15 godina na ovim prostorima bavi se proizvodnjom mlečnih proizvoda. Osim mleka, u ponudi su jogurt, kiselo mleko, kačkavalj, paprika u pavlaci i sitan sir. Obilazeći pogon, učenici osnovne škole Stevan Jakovljević imali su priliku da degustiraju sve ove proizvode. Drago nam je što su nam deca gosti danas u mlekari. Obišli su pogon mlekari Mihajlović, upoznali smo ih sa proizvodnim asortimanom mlekare, degustirali su naše proizvode, upoznali su se sa tim što mi radimo ovde i bili su nam dragi gosti. Ovo je jedna nešto novo što u školi ne mogu da vide, da čuju, a očigledna nastava je i najbolja nastava. Tako da ovo je ujedno i saradnja sa lokalnom zajednicom, a ujedno je povodom Dečje nedelje obiđu jednu ovako ustanovu gde mogu da im se probude želje da u buduće imaju neko svoje zanimanje, da im se ostvari kad ovako vide uživo i kad osete, dožive i vide kako je to. Ove godine Dečja nedelja odvija se pod sloganom Podrška porodici, najbolja podrška deci. Tokom Dečje nedelje ukazuje se na stvarni položaj deteta i mladih u društvu. Skreće pažnja na dete kao nosioca prava da odrasta u što boljim uslovima u porodici, lokalnoj zajednici i društvu u celini.